I ovo je Srbija i ovako izgleda deo Srbije i trebamo da odvojimo vreme da vidimo sve blagodeti ove zemlje. A sa druge strane, dakle, postoji alternativa za ljude koji žele da upoznaju upravo Srbiju ili koji su bili već na nekim destinacijama da se odluče baš za ovakav odmor ovog leta. Kristina Stepanić je sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Bolje vas našla. I ona ne samo dakle, da zna te čari turističkih vodiča i turističkih ponuda Srbije, već i nekih dalekih destinacija i vrlo interesantnih s obzirom da radi u turističkoj organizaciji, odnosno turističkoj agenciji koja upravo, gotovo jedina, ja mislim, ima tako interesantne aranžmane i daleke. E sada kada govorimo o Srbiji, kako su tvoje iskustva? Pa moje iskustva su do sada jako lepa. Radimo i sa domaćim turistima i sa strancima i mogu da kažem da često nismo ni svesni koliko lepote imamo baš u našoj zemlji i da ljudi mogu organizovati jako lep vikend na sat, dva vozeći se od Beograda. Evo, na primjer, Đerdapska klisura koja je prelepa, koja pored tog prirodnog bogatstva Dunava, tvrđava, čitavog tog istorijskog aspekta Đerdapa, počev od Rimljana, čak i praistorije sa Lepenskim virom, znači može da zadovolji i potrebe, da kažem, ljudi koji vodi želja da saznaju više o kulturi i istoriji, a samim tim tu je Dunav, Đerdapska klisura, ko voli da uživa pored reke. Eto, na primjer, to je samo dva sata od našeg grada. Kako su tvoje iskustva, odnosno šta kažu brojke ljudi sa kojima sarađujete? Da li danas populacija više odlazi u Srbiju i nekako, dakle, kažemo, na primjer, Beograđani vole da vide Srbiju ili ne? Mogu da kažem da. Da raste broj turista koji žele da vide i svoju zemlju. To se naročito odnosi na ta vikend putovanja. Da kažemo da beže iz grada. Beg od betona i buke. Bar na dva dana, bar na jedan dan. Bar na dva, tri dana ili neki produženi vikend. Zavisi kako ko može iskombinuje sa poslom, naravno, odmorima i tako dalje. Ali eto, recimo, mi smo, evo lično ja sam i prethodni i vikend pre toga vodila grupe od preko 80 ljudi, naših ljudi, na vikend na Zlatar, na Uvačko jezero, meni lično jedno od omiljenih mesta, ne samo u Srbiji, nego i šire. Ono što je važno da kažemo jeste da na taj način se ljudi i povezuju i nekako druže i nastaju neka nova prijateljstva, jer ukoliko imaju zajedničku strast, a to je putovanje, onda će svakako putovanje neko novo da se ponovo desi. Da, jako je bitno da ljudi biraju putovanja prema svojim afinitetima. Prosto zato što će krajnji rezultat biti bolji, znači taj krajnji osjećaj da se vide ono što si žele, ono što je tebe interesuje i zanima, a samim tim upoznaće baš to, upoznaće ljude koji su sličnih interesovanja. Naravno kada su velike grupe u pitanju, pa naprimjer neke ture su koncipirane tako da je u pitanju planinarenje, naprimjer penjanje na Rtanj. Obično neće sada ići neko ko prosto nije sklon pešačenju, penjanju na planinu i tako dalje. Znači, prosto skupit će se ta neka grupa ljudi koja ima slična interesovanja. I tako ćete se i upoznati i možda kasnije osvajati neke nove vrhove zajedno. Lepo. Šta bi bio tvoj predlog ljudima koji žele da upoznaju Srbiju bolje? Od koje destinacije da krenu? Šta da ne zaobiđu nikako? Po meni, apsolutno nešto što naša zemlja ima i gde su se oduševili svi i naši i strani turisti, obzirom da imam iskustva u radu i sa jednim i sa drugima, apsolutno sve je bez daha ostavilo Uvačko jezero. To je svakako nešto što svako od nas treba da vidi. U blizini je Nove Varoši, prirodni rezervat pod zaštitom prirode. U samom rezervatu ne sme da se gradi. Možete da mislite da nema ni buke, ni saobraćaja. To je stanište beloglavog supa koji prosto to najveće svoje stanište u Evropi ima kod nas. Nešto što je prosto jedinstveno, uklješteni meandri i uvca i nešto što je zaista jako lepo. Divno, lepo. E sada, dakle, ti neke tvoje mlade kolege ste se ujedinili na neki način i vodite ture i kroz Beograd i kroz Srbiju i zapravo, da li je to negde odgovor na pitanje kako danas određenu profesiju
situaciju u Srbiji unaprediti, odnosno kako se organizovati i kako živjeti bolje i raditi više? Pa svakako kada se više ljudi ujedini sa zajedničkim ciljem, da kažem na neki način ne birajući sredstva u tome da uspe, da će doći do nekog pozitivnog rezultata. Dakle, mi smo uglavnom mlada agencija, u smislu mlada godinama ljudi koji su zaposleni. Jako smo srećni i zadovoljni zato što se bavimo ovim poslom. Svi smo fakultetski obrazovani, dakle jako dobro smo upućeni u to što radimo. I kao što sam vam rekla, entuzijazam vezan za putovanja, za otkrivanje novih destinacija. Prosto da se pruži ljudima mogućnost da za neke, da kažem, pristojne novce vide nešto što je zaista lepo. I ne znam da vam objasnim osjećaj kada odvedete grupu ljudi i kada vidite taj osmeh na njihovom licu za nešto ste im vi pokazali, objasnili, to oduševljenje i prosto svako je bogatiji za po neku sliku. Da, mi ćemo imati priliku da vidimo i neke video materijale koje si nam ti donela upravo sa dalekih destinacija. I to je možda malo takođe predrasuda ovde u Srbiji, u Beogradu, da su to jako skupi aranžmani i da na takve destinacije idu izuzetno bogati ljudi. Međutim, s druge strane, ukoliko se na vreme raspitate i ukoliko određeni, kako da kažem, paket napravite, to ne mora biti skupo putovanje. Svakako da je su skuplja od klasičnih putovanja na koje smo, da kažem, mi navikli. Međutim, hoću da kažem da je dobra organizacija ključ svega. Dakle, vi možete neko, ako imate želju da vidite Kubu, na primjer, što je meni od uvek bila želja da vidim, i dan danas jedna od mojih omiljenih destinacija na kojima sam bila. Dakle, ako se dobro organizujete, vi ćete vidjeti kad je datum putovanja, plaćat ćete na rate, unapred, do samog polaska, tako da prosto tom nekom lepom organizacijom možete da priuštite sebi i nešto što je dalje od Turske, Grčke i onoga gde idu svi. Što su naši turisti uglavnom navikli. Da. Javnost naša, pogotovo sa filmom Jedi, moli, voli, nekako je počela da prihvata činjenicu da može da se ide i sam na odmor ili na neko otkrivanje, da ne kažem otkrovenje. I kakva su tvoje iskustva agencije, u kojoj meri Beograđani šire idu sami na odmor? Jako veliko. Jel da? Da, evo, da, prosto je sama činjenica da je kod nas u zemlji, a i inače je tako, jako teško uskladiti odmore sa nekim. Dakle, ako ste zaposleno lice, jako je teško da dva prijatelja, čak i momak i devojka, muž i žena, usaglase odmor. Dakle, dužinu odmora, obično su to duža putovanja. Dakle, retko ko da ide da kraće od 15 dana ako ide na Bali, na Tajland. Dakle, govorimo o ovim dalekim destinacijama. Znači, što se tiče tih dalekih destinacija, da kažemo da je baš onako čest slučaj da neko ide sam. I mogu vam reći da su uglavnom ti ljudi jako pozitivni. I jako su skloni upoznavanju drugih ljudi, destinacija. Same destinacije znatiželjni su. I mi imamo jako lepe iskustva sa prosto tim i individualnim putovanjima i ljudima koji individualno putuju unutar jedne grupe. Da. Mi sada ne smemo da pominjemo cene iz marketinških razloga, ali verujem da u ovom trenutku gledaoci se pitaju koji je to odnos novca i ako se uključe neke rate, na primjer, evo, šta gledamo? Tu vidimo plaže, verovatno Kube ili Tajlanda, pošto... Ajde da kažemo Tajland, recimo. Koja je otprilike cena i koji red veličina Tajland, Kuba, Bali? Pa, cene se kreću jako dosta zavise i od dužine putovanja. Vi možete da birate da idete na Tajland na 12 dana, na 18 dana, dakle, da se te cene i menjaju u skladu sa dužinom vremena koju želite da provedete na destinaciji. Ali recimo da putovanje na Bali, na Tajland i tako dalje možete naći negde već od 900-950 eura. Gde vam je uključen, na primer, transfer, smeštaj, vodič, jako često i doručak. I onda kada uporedite da ljudi za neku manju cifru od možda 600 eura, 500 eura idu na neke destinacije gde smo sve već videli. Da, da, da. Eto, neki manji dodatak vas može odvesti na drugi okean. Tvoj savjet ljudima kako da preskoče tu barijeru nepoznatog, odnosno straha od nepoznatog, kada idu ne samo u neke daleke zemlje, uopšte na put, na putovanje? Raspitajte se. Raspitajte se o destinaciji u koju idete, saslušajte iskustva drugih ljudi, proverite da li je agencija s kojom putujete dobra.
proverite, da kažem, istorijat te agencije. I mislim da je jako teško pogrešiti u tom slučaju. Dakle, birajte nešto što je u skladu sa vašim željama, interesovanjima. Dobro se raspitajte da li je to ono što vama odgovara i onda krenite na put, nema ništa lepše. I da krenu nekako sa tim pozitivnim stavom o kom ste govorili. Da će biti tamo neki ljudi koji će te upoznati, da će biti nešto novo, drugačije. Ne uvek loše nekako, mi imamo i taj malo gen. Jao, šta će biti, ne daj Bože. Verujte mi da kada upoznajete novu kulturu, novu zemlju, kada gledate prirodu, kada uživate u hrani, u drugačijoj hrani, drugačijim mirisima, ukusima, jako je teško da imate neki negativan osjećaj. Da, prosto, da. Zamislite, ja uvek kažem, pa dobro, ako ću da mi se nešto desi, onako, da kažem, da mi se desi na Kubi. Pa, mislim, bolje da mi se desi na Kubi nego daleko bilo. U stan. Ako je već, mislim. Da. Tako da, kažem vam, prosto stavite osmeh na lice, pretrpite taj dugačak let i transfere, i dođite i kupajte se na Indijskom okeanu, Atlantskom okeanu, Karibima, zašto da ne? Divno. Još samo kratko, Kristina, na kraju ovog razgovora, da nekako, kako da kažem, da ljudima kažemo da je važno da putuju, ali s druge strane, da li zaista ta mala promena, pa i ta kratka putovanja o kojima smo pričali na početku razgovora, pružaju određenu vrstu odmora? Kažu mnogi, ma makar malo promjena i osjeti se. Znate kako, mi u našoj zemlji, ako pričamo o Srbiji, imamo zaista jako lepih mesta koji pružaju taj mir i odmor. Imamo dosta jezera, dosta reka, dosta planina, možda nemamo more, ali maltene u Srbiji svaki grad ima reku, jezero, planinu, negde gde je jako lepo i odmoriti se. Mi smo zemlja koja ima jako dugačku, turbulentnu istoriju. Mislim, bili smo prestonica rimskih carstava. Kogod voli istoriju i našu i, da kažem, generalno kulturu, i u našoj zemlji jako puno ima toga da se vidi. Dakle, vredi to na kratko, ali će se osjetiti efekt. Prosto shvatite da svaka promjena, pa makar i na jedan dan, stvara nova sećanja. Divno, divno večer. Tako da uzmite to u obzir. Hvala puno, Kristina, i hvala na ovom razgovoru.